Господу се помолимо. Господи, помилуй. За лишни мир и спасение душа наши, Господу се помолимо. Господи, помилуй. За мир свега света, за непоколебливо свет и пури църкава и синение сви, Господу се помолимо. Господи, помилуй. За овај свет и храм и за некој са веро по Божош и страху Божим улаз у њега, Господу се помолимо. Господи, помилуй. За преосвећеног епископа нашега Јована за часно презвитерству, Христу ђаконство, сакли и вели народ, Господу се помолимо. Господи, помилуй. За благоверни христолюбиви род наш и за све православне хришћане и Господу помогни да одоле свакој непријатељу и противнику, Господу се помолимо. Господи, помилуй. За овај град, за сваки град, крајеви који са вером борави њима, Господу се помолимо. I u gradskim crkvama u Aranđelovcu pravoslavno sveštenstvo i vernici obeležili su juče Badnji dan liturgijama uz osvećenje Badnjaka. Ove godine zbog epidemioloških mera nije bilo tradicionalnog paljenja Badnjaka ni u Vrbičkoj ni u Bukovičkoj crkvi. Na Badnje veče, koje prethodi dan rođenja Isusa Hrista u crkvi Svetog Arhangela Gavrila u Bukovičkoj crkvi, služeno je večernje bogosluženje koje predstavlja uvod u božićno praznovanje uz osvećenje Badnjaka. I to jedino vladičerstvo, Božestva javnici vjerovao.